Ja mislim da svi mi treba da donesemo odluku da li je ovo donja granica očaja na koji pristajemo kao građani ove zemlje. Mislim da stvari koje se nama dešavaju apsolutno nisu normalne, bez obzira za koga glasate, koju političku partiju podržavate, za koji klub navijate. Ovo što se nama dešava je potpuno nenormalno i po mom mišljenju apsolutno neprihvatljivo s jednog civilizacijskog aspekta. Ja ću da vas pozovem sve da istugujete, isplačete se i da ispravite onda kičmu i da kažete sebi i drugima da je ovo kraj. Da je ovo kraj zajebancije sa državom, da je ovo kraj zajebancije sa narodom, da bez obzira šta mislite o političarima, svi mislimo jako loše o njima i o jednima i o drugima i o trećima i o petima, ali smo možda sami krivi što smo u takvoj situaciji da se ovakvi ljudi bave politikom u ovoj zemlji. Ako mi ne okrenemo ovu zemlju na pravi put, oni neće sigurno. Tako da vas ja pozivam da se ispravite, da donesete odluku da je dosta bilo i da izduvate malo, prošetate, to će vam mnogo pomoći, sveži vazduh i puno ljudi oko vas koji se osjećaju potpuno isto.